Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u treći epizod Minecraft Skyblock Beyonda. Svi djelo kaj između epizode? U kaj bi djela pak ti što hrtaš server uvijek? O je. Nažemo kaj da djelamo. Ne znamo, idemo s panikrom unutra, paničarit. Okej, niš, idem ja onda uglavnom farmat malo ove tu mrkvice, kaj ti voliš, to dobra ideja? Da, okej, idem nešto malo drva čepati onda, dok ti farmar, farmer farmaš. Nemamo više saplinge, u imamo. Ja sam sad saplinge, sad ovog sabi u inventoriju, uf, to ne dobro. Ja imam 29. Dobri, to vrni. Da li spavljamo neko životnje, chicken spawnik, kaj treba? Pa, da, znaš kaj bi ja prije zapravo napravo? Znaš kaj bi ja napravo prije zapravo? Ja bi ovu tu našu kuću malo uredao prije, ipak jer... A jer. Jer, ti super ovaj dizajn. Super si to napravio. Ja, zgleda kaj da su devova dejca s vrtiću. A kak se napravi jaje? Pogledaš možda v resepi rumu. Pa nema jaja, vidim. Zapravo ne mora lijepo zgledati, ali... Ovdje se vrni ve na otok. Vidiš to i ve ovak, tu je ovo tu dobro i onda mi tu moramo... Ne najto strči. Viš da se prekopa i gleda ovo, gleda ovo. Mora sam deti, ovo tu bi opad ove vodu inače. Kam bi ti što lopasti? Nemoj, nemoj zapirat, gleda. I onda ideš to odmah van. E, pa viš ima to smisla tvoje. Pak mehanizam, pak znam ja. Al baš da ne zgleda kada su faka djela to dejca s vrtića. Jao, kak bomo gore došli, znači ovo tu zapiramo. Jer ne, znaš kaj je problem, imamo tu panic room, naravno, to je najbitnija stvar, ali kako ovo tu? Jer mi tu moramo iti gore ovak. Da moramo, moramo se raditi ovo, malo fakat grdo zgvarano. Da bomo se od drva napravili, more, bomo maknuli ovo tu kamenje. Ne, pajčeka sam ga napravil. I dobio sam dva greš bloka, imam pajčeka. Bomo ovo tu sredi, ovo tu bude ve profesionalno. Idem me napraviti platformu za pajčeka, da je bo živel. Mož. Ne, tu bo jedan prozor, ček. Ja ček, trebamo pesek, a kak se pesek napravi? Čekaj, čekaj, znam. Kako se napravio. Daj bomo zapravo napravili glass paneove, to bo lepše zgovaralo nekak. I kaj će nam ovo tu znutra, ovo tu bez vaze skroz. Pume ovo tu malo srado znutra da ovo tu liči već na neke zato jer već je treća epizoda, ovo tu trebalo bi ovo malo početi ličiti možda na neke. Trebalo bi početi ličiti na neke, voda nam curi za svakoga čoška na... Pa ne, pa to normalno, pak to nam je safety, kao to nam je kao sigurnosni protokol u slučaju... Protokol. Ma kao, znam kaj govorim više. Ne bi zvao pajčak, Dodder junior. Ne. Idemo deti ogradu kaj ne opa i tu sam nesimetrično napravil. I zaka ja briđam ovak s knjigom v inventoriju, ne pitajte. Ne. No, naj se zezati s tim, please, kaj nema pak imali problema. Ovo to je dobro, samo kaj će. Ok, Dodder junior, inče nam bude lijepo to bilo. Ne bo se zvao Dodder junior. Zaka ne. A ovo je tu infinite water source, moramo premestiti nekam, ovo nema smisla jednostavno. Pa pol ovoga preživljavanja nema smisla. Pa zapravo ja, pak sera štrkano, tu je neke par drt bokova, tu je hišaka zgvara kada su se deca vrtiću igrava s gujnom ovom. Ne vređaj, moj dizajn. Znaš kaj trebam te pohvaliti za ovaj tu dizajn, baš je skupar. Evo imamo Dodera juniora tu. Okrani se, Isa, kaj se nam... E, da se nisi u sude ga hmorite. Kaj se nam ja reši Dodera juniora, jer se ne tak zva, dobro? Zva bi se pik. Ja sam onda knjige rešil, jedna i druge. Evo tu bom ovak napravo i to je to. Čekaj, falim još. Vagum napravi, bilo bi jako lijepo da je to, ali nije. Ovo ne bude tu, to ne bude tu i to ne bude tako išlo i to nije dobro. Imam ideju ovak bom napravi tu. Služi za kaj ovaj grass blok. Deni tu okolo drti, bu se proširio, bu se grass proširio. Pa kaj imamo mi s tim onda? Dobijemo cvjetje s bone mealom, pa ne trebamo boja one delati. Yeah! E, pa viš, pametno si se to zamislio. Ti boga, baš sam skoro svih 30 saplinga pretvorio bone meal. Dakle si tu da ovaj bačio, evo, nije jasno. Pa da ima, tamo nedosadno. Pak ne, ova svinja tamnega, ovdje tu si baču dole, evo ispod infinite water source, kaj će ti to? Pa to je bila moje tajno mjesto. A, ja, to je tajno mjesto. Mi nabramo cobblestone slabove napraviti, vata? Ne nabriš se, mora jedno gravel dobiš tako dok to je dole. Kaj moram ja delat kaj s plavom i žutom bojom jer imam ono, ne znam kaj da delam s tim. Čekaj malo. Hello! Tu sam ja, razmišljam malo samo, čekaj. I ova tu vrata makni zapravo, to ne treba tu. Bumo sam spojili ovak tu. I ovo tu kao ovdje tu to ne bi tako funkcioniralo, ja mislim. Mislim da bi bilo bolje da mi napravimo da zapravo idemo sim. E, ovo, gledaj ovo, ovak tu, da tam zidemo van. A ne bi bilo dobro da zidemo odmah v hižu. Bolje bi to bilo, ja. Ja isto mislim. E, onda napravi da zidemo v hižu odmah. A mene zanima kaj moram delati s plavom i žutom bojem. Ne treba ovo tu više, ovo tu bomo napravili ovako, onda samo cobblestone. To budemo isto zagravati, to bude ovak spojeno onda, od tu gore budem isto pomaknu, mislim pomaknu se, a zapravo ne treba nam. Moramo krumpire možda, trebamo 4 žute boje za krumpire da moramo imate, oču kravu isto imate. Wheat! Evo to sam deo farma, wheat i sredinu egg. Kaj ti govoriš uopće? A kao, a ši, a ti hoćeš farma, e viš to je pametno farma napraviti. Joj daj napravi i chicken i budemo onda... Još jednoga pajca kao napravi, čekaj. Ne čekaj, ne, chicken napravi, chicken i onda... Moramo ih onda množiti, znaš. Skeletoni su ovde, a nabiraju do nas. Dobre, a skeleton. Ok, ja napravim već još jednog pajčeka, onda moramo imati puno pajčeke. Gle, streljaju se skeletoni, je. Čekak, skeleton ubije creepera, onda dobijemo disk, ja mislim, neki glavu. I taj si već i mene tu unutra zapral, molim lepo. Čekaj, pak zmajna je van. A ne valja ovo, čekaj, sad sam vas izna tu, tak. Ne! Ne znam kako... Čorđa su ubili! Ne, Dodera su ubili juniora. E, naj ga tak zva. Daj, rađi idemo mi hižu ovo dovršiti. Evo, ili ekspona se onaj pauk na skeletonu. Ovaj, skeleton na pauku. Daj gleda, daj. Nego je tu gore, fakat. Daj, odi sim, no. Daj, bujme ubili, bujme... E, dobro, aj, babo ti vidi.
Bow mi je dropa, bow! Gle ovo! Daj, moramo peska napraviti, daj još stakva napravimo za ovu kuću. Nemamo kobosno na matori. Pak ja imam tu pun kup, da, dropa sam ti to, Ivan. Vaj napraviti brata od Udara juniora. Ne, ne bo se tako zao. Dobro. Ovo naš verova, gledaj ovo, sin dojdi. Ne mići se, ve. A daj, fula sam, no! Znao sam da spremaš nekaj. A daj, niš ne valja ova hiža, pa stvarno zgleda kaj sam se djeca vrtiću igrao. Daj, gledi ovo, viči tebi ovo na kaj. Ovo zgleda kaj potrti dimnjak gore. Tak, onda bi tu neka vrata. Tak. Ej, tak, si tu me, se čujemo mi. A ne, tu je on, ne. Pa kaj si ti zezaš, pa kaj imamo hižu napravit, no. Ja idem praviti hižu sebom, ja sam napravo. Imam srce i pol. Pitan se zakaj imaš srce i pol. Ja isto se pitam, baš me zanima zakaj, kako to je moguće da imam srce i pol, stvarno. Kaj me pratiš, kaj hoćeš? Pusti me, daj, napravim. Ups, alo, tamo su ti stvari, si stvari zemi, no. Moramo napraviti, kada to objasnim, čekaj, ovak bom napravo. Okej, ovo nije loše. Si tu, se čujemo mi? Dodo, me čuješ možda? Ja mu ovo to maknu gore, ovo tu nam ne treba. Da išti farma drva. Ja idem pačekom napravite. Ne daj kokoš, napravi, bomo napravili chicken farma automatsko, no. Kad će ti chicken? Pak chicken farma automatska, nema više morao i nikakvu. A ne bo ti automatiku dela kad nemo redstone, Isuse Bože. Pa bomo napravili redstone. No gdje je ta svinja? Čekaj, treba to postupak. Dobro, ovak zgledalo, pa nije loše. Mada ovo tu, možda da ovak tu da je ovak cvetek i budu tu, onda tu neko staklo kao. Ja vraga staklo, kam, ništa. A moraju tu biti staklo, morati, pa zakaj ne bi bilo staklo? E, pa more lik, ovak tu staklo, den, čekaj, daj trebam napraviti još ovak peska. Ovo tu maknu, ovo tu, glas blokove, bom deo, glas penove bolje budu tak, glas penove, ja mislim. Daš ovdje tu gore, moram deti ovak, i to sve, skupa, onda. Imaš možda jedan fence. Fence, nemam. Kaj bomo mogli iti okolo hiže. What? British animals. Napravo svinja, nice. Imaš strelu? Strelu, nemam strelu. Glava gada tam dole, kak stoji. Kaj? Čekaj, imam ideje, idemo, bomo potrao ovaj blok iznad glava i onda ne gori. To nema niš više, ovom čestu tamo zavljam. I bom unutra odnesel. Ja sam lavo pustio na njega. Bom ovaj čest deo ovak sim, tak. Tova njemu lava ide na glavu. Znači ovak, glas painov i ovde. Može i ovde ovak, i onda bomo to još deli. Okej, ovo tu ne liči i loše čak, ono, pa okej, okej, nije. Ište ovak tu stakva doda, moraš da i ono. O, kuća. Kaj viš? Kuća. Pak kuća, no. Mislim, dobar ti je dizajn, to ću reći. Pa nemoj tu iti, pa imaš vrata, imaš. Pa kak ti v svoju hižu ulaziš pravom životu kroz prozoru, kroz vrata. Kroz dimnjak idem nutra, ak te baš zanima. Ve, tu moramo tu gore napraviti neku terasu. Vjutro sednemo, neku kavu popijemo. S kavu jednu spijemo. Ovo tu nije loše čak, pa iskreno. Iskreno, to se još treba znutra napraviti s kobosanom. Kaj sam treba, pa znutra, pa kvajuš vidi, vama sad to. A to. Pa čekaj, gdje, moj. Imam, ja znam. Evo još jedan furnes. Nije, ovo je dobro. Ne, čekaj, ovo tu ne valja. Tak, va ti tu dojdeš i onda ti, ok, ja to tu ovak denem. Možeš. Znaš kaj je fora, gledaj, znaš? Čekaj. Ovak tu, ovo tu moram zamajnati. I tu mora biti rupa gore, nažalost. Pa znaš kaj napravi tu? Treba da. Deni ovak, ne, deni tri bloka, visoko. Jedna ti mobovi ne mogli unutra, a onak zlalo bu kog dimnjak. I tak, veš tu denem slab i veš to jedan put su napravi. Eto, i veš, ne bre. Ja more, ovo je tu. Ne, čekaj. Tak, ko dimnjak, evo. I onda bom to još ja malo uredil, zapravo, kaj ne bo to tak. Drveni dimnjak. Kaj? Drveni dimnjak. Čekaj, tak bom napravo. Tak i onda ovak. Ovo tu već vići na neke. E, kada ja delam već ovim bojama? Već sam te tri put pitao. Odi v recipe room, pogledaj, mislim da moraš tak napraviti mrkve, okej već. Moraju krompire. Bolj ikak neg nikak. Zapravo, malo za dekoraciju ima da odar jednu ideju. Malo ovog trebdor, eto. E, šugrkin. Eto, čekaj, i vada ti tu dojdeš. Koliko je ovo zapravo okej složeno? Ovo je najs, imaš tu odmah pogled, lepi ovak tu na ono tam kaj si ti zgradil. Tamo levo iza. Imaš tu pogled na ove tu dirt blokove, od kojih dva faliju iz nepoznatog razloga. Creeper. Imaš kobustona možda malo? Kobustona imam. Da treba mi dosta. Ja, 5 kobustona imam. No dobro, liči na neke bolje nego, kako je prije bilo. Tu nam ne trebaju vrata. Zapravo moramo boju double vrata onda. Znači da još jedna vrata, budem napravo. Tak vrata i onda tu odmah pressure plate-ove napravim. Kaj bu nam lakše. Neki tam gori. Kaj to gori? Požar. Odi požar. Crafting table najbrz goriti. Onda dobro, kaj sam što napraviti? Crafting table gore još moram meknuti i ovdje tu moram deti. A moram složiti nekak glass pane-ove onak da to liči na neke kviške, mislim. Ja mi ideju zapravo. Ali nemam više glass pane, imam. Trebam još 3, 4, 8 kobusom još trebam. I ovo tu je bez veze, malo kao ovo tu tako prazna tam. Bomo ipak napravili tu neki ko prolaz. Ma ne, to ne. Tu nam more biti ko storage, onda ovak bačve da postavimo samo. Kaj veliš, mislim da to ne bilo loša ideja. Kako se bačve delaju, barrel, 5 bačvi. Bomo ovak tu bačve imali, možeš? Kaj veliš, ovak. Možeš. Još tu gore denem malo za dekoraciju, ovak. Čekaj, gdje? Pa dobro, kaj? Jo, kaj misliš?
nekak probao spojiti s tim da ovo tu mora biti tak. E onda nemaš. Kaj viš? Nemam vode. Ne, ovako, ovako imam jednu ideju. Ovo to budemo značio kao onak da se vidi da je ovo tu kao drugi dio. Kaj bomo odmah znali. Imamo pravo sugarcane farmu. Sugarcane farmu? Mhm. Može. Već imam jedan sugarcane. Zakaj sam dobio 4 bomb bloka, nam se žalo. Mislim da to ti igrice treba dati. To kaj sad kaj dobimo, mislim da je to dobro kaj dobimo. Mislim da je. Mislim da to kao advancement i onda dobiš reward kao ono. Ali gledaj, nabi za svaku stvar, za svaku stvar kaj kreptaš onak random kao dobiš, pak nisu valjda toliko put full ili kod iranje. Ako ja se već. Pa trvo je ogradu, zato kaj mrkvejem. Zakaj ti još nisi zrasel? Bude, ovdje tu budem deo glass painova. Tako i tu budu glass painovi ovak. Sam trebam još cobblestone, znači idem ja malo majnat cobblestone onda tam. Koliko ovo tu? 23. Daj pa izmakni onda tam kaj si napravo, ona mi se baš gari onda tam. To revina ona, kaj je to tam, kaj je to, nemam pojma. Pa ko ono tam, da je ono tamo, evo tamo na ovu. Jo, idi vrit, pa nisam tam. Pa desi onda. Najbrži bom mivati sugar cane. Joj, naš kaj? Gledaj ovo. Bon mivao sam tu da je voda, onda da me zrasla morska trava. A kak morska trava na drvu zraste, va? Kaj ti se gadi, ajde reći. Pa ovo tam, viš, tam je pauk. Tu je kao prvo pauk, a ovo tu, kaj je to? Lepak si ti, da je gleda endermena, e. Ja ga holim. Stavi ga, pušti ga na miru. Dobro, ajde, ajde, ajde. Visoki, budri me. Gledaj na mene se loka biga. Pa ne, Enderman, no. E tu je. Pa ne znam. Kaj, naleti Enderman da te vidim, gdje si? Si frajer, a? Kaj, si frajer, a? Kaj, ja sam ga. I nije jedan Ender Pearl dropal, ti mene zezaš. Kaj ti se gadi, no reći. Pa ovo tamo, evo na otoku, kaj si to napravo, kaj je ovo tu? Daj mi reći, kaj je ovo tu, kaj je? Kaj, gdje si? Pa ovo tu, kaj si to napravo, kaj je to? To je to, stavi, jednoga zombija malo, ja mislim, negdje 10 ih je tam. Aaaa, dole me buhiti, imam dve knjige, pazi, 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 malo, na, pazi malo. Možete reći kaj znam parkurati se. Ja sam ga jesam, zakaj se tu... Kaj su tu znakove, deo? Dropa Ender Pearl. What the fuck, dobiš sam... Čekaj, kaj je ovo tu, Ljube? Zako si ti toliko toga dobil? Ne znam, čekaj, the final dimension, Ljube... Pa ne, ali nismo vend došli, profić. Pa treba, valjda trebamo dobiti... Ali kako sam ja dobila, kako sam ja dobila achievement the final dimension? Čekaj, kaj je prvo, čekaj, kaj je the final dimension? Nemam dropa, ovo me zanima. The final dimension, no? No pa valjda si trebao to dobiti, kaj si dobio, portal frame ili... Ne, sam piće da sam endstone dobio, endstone, kak sam endstone uspio dobiti, ja nemam endstone nigde, ja. Nemoj nikaj dropati, pa valjda igrica zna kaj dela, mo boga. Nemam pojma. Reš još stavi. Napravo ovak, na dobro bomo stavio. Ovo tu nije loš. Ne moram ovo to ovaj tu water source premestiti nekam. Ček, imamo kantice mi. Ovo tu nije loš, ovo tu je nice. E može zapravo ovak. Tu bom tak napravo i može ovdje tu ovak. Dosta bude stakla, ali zapravo ne zgvara loše, dobro zgvara. Malo moderni onak, kojiš, baš foram onak. Tu je jedan torč i tu je jedan torč. Bom deo znači ovak. Zapravo ne, bom deo ovdje tu ovak na ove gornje blokove, kaj bo sve lijepo u ravnini. Jedno mi tu neke fali ovak, ovdje tu mi neke malo onak prazno. Možda imam jednu ideju s stirsima. Okej, ovo nije loše, sam kaj bom onda ovak tu ovako isto napravo. Ovo tu bo zapravo dobro zgvaralo, mi se čini, ako uspijem napraviti ono kaj hoću. Kako da napravim, i onda još trapdoor ovdje tu, ja mislim. Da bo ovo štelo ovak iti. Oće, ne valja na kraju. Više ovo tu, to je problem. Fora kaj nije ti simetrično. Nije bitno kaj nije simetrično, fora je ovak malo nesimetrično imeti to, ali ono. Baš gledno zgleda. Znam. Ti si sviđa ovo, ne mislim da je okej. Oooo, majstore, bravo, nice. Još item frame-ove da bomo imali ovoga koža i onda to super. Knjige, to je neke najbolje, ovo tu, baš si jako lijepo napravo. Znaš kaj bi mogli napraviti? Okej. Drugi cut. Uje. Tam gore bi možda onak imali kao, neke kao vrednosti. Ali ne ovo epizodi još, ali ne ovo epizodi još. Ovo tu je ve okej, samo ovo tu stakla sam da ne paši, onda bomo tu deli, a ne, ne valja opet. Znaš kaj možda bi bilo dobro? Da se ovaj tu cijeli zid skratimo za jedan unutra, onda bi možda ti to okej izgledalo. Ne, naravno mi se to devat. Neka stane ovako za ve, tu mu neki zmisli već, nema ve ideju upravo. A znaš kaj, zapravo ne trebaju nam ovak crafting table, dosta su dvaja mislim. Znaš kaj, zato jer hoću ovak imati ovaj pogled tu malo tu, kuviš? Daj, stjepaj bliže ova česta, neću ta čisto je gledan što. Pusti samo dobro ovak, dosta je ovak, okej ovak, ja mislim. Ok, nek budu sam dve peći. Ovo tu umaknu isto. Bolo lepši, znaš kaj, hoću baš furnace, what? Napravo. Je, gleda ništa, ne vjerujem vjerovati. E, možete, možete, daj dropaj, dropaj. Neki koga već imamo od svijeta. Crvenoga ne imamo još, žutoga ili plavoga. Evo ga žuti. Da, ovo ga skeletona tam dole. E, čekaj vam se ja za lepo strelu, pa bom vidio kaj njega čeka. Da buf 100% fulla, da vam se gledajte. Evo te. Kaj on fulla, pa kto je mob dole kaj stoji sama, pa kak te fullaš onda si fakat ne znam kaj. Opa, čak si ga fulla. Gledaj, moraju svinje pobeći, alo, boju vojdo pale, e, gledaj ovo, gledaj. Pak se ne tako glupe. No ti ih Void hitio još, dobra. Ne, čekaj, mekni se svinja, odi tam, bež. A budri ga, no, pa karbu, ne. No, evo, na. Nič bilo. Budril sam ga. Baj vam svinjati, ne.
Si imao knjigu? Imao sam oba dve. Ti si imao oba dve knjige, ti mene zezaš. Čuvam se, nisam ništa imao. Uđi sam da džujena na servu, nije bitno kaj si upao, sam da knjiga. Nisam te ja hitao, ja sam tu stajala, ti si samo upao dole. Pa buš video, buš video, ti si, ja sam ovak tu bil, ti si ovak tu prešao, nisam te ja rival ovak dole. Pa dobro, budemo mi to sve nadoknadili. Ma, super. Cvete kao ću, ne vrem cvete kao bi. E, moja, labak. E, čekaj, stani, tak si prešao i ja sam tak tu stao, ja sam opao ovdje. Nije, ti si stao, ja sam ovak tu prešao, ti si držao shift. Nisam držao shift. Ne, ti si, ne, gledaj, ja sam ovak tu bil, ti si krenuo, ovak si tu. E, tak sam si mislil, pa... Pa nema na Void, idi ti dole, zakaj si na Void upravo hitil, zakaj? Pa ti znaš koliko sam ja ove stvari izgubio, skoro sve saplinga i sve, zakaj si me Void hitil, no? Jer si pačeka što zaklati. Bomo nabavili, dobro je. Može, bomo nabavili nove svinja. Ej, pa naj klati, zakaj koliš? Treba mesa. Pa imat nema! No dobro, dobro. Vi vam morate kliknuti na neki drugi moj video. To je bilo, ljudi moji, to od ove epizode. Ja sam na nas uživao i ako jeste, morate ostaviti like i pretplatiti se na kanal. I to bi, ljudi moji, bilo to. Pozdrav!